večeras odvija svečanost povodom osnivanja Balkanpola. Evo počinje. Specijalno odeljenje Interpola koje će se baviti kriminalnim slučajevima u regionu. Šta je to? Balkanpol, pričao sam ti o tome. Luka, dušo, ja sam ti rekla da hoću da gledam seriju Doživeti stotu. Prebaci kanal. Ali baba, to je Balkanpol, to su najbolji agenti u regionu, kao FBI. Baš lepo, baš lepo. I tease her about being all botulism from the nose up, and I tease her about Gledaj. Being all cottage cheese. Možda ćeš naučiti nešto lepo i pametno. A koga to zanima? To su pametne žene koje daju korisne savete za zdravi duh život. Mama, jesi ti pokupila sa hemijskog onaj brown, onaj moj plišani sako što sam te molila? Rekla sam ti da nisam. Nemam ja vremena za te stvari, ja sam bila na jogi. Ili si na? Na jogi. Čekaj, zbog joge ti znaš da izlazim sa Mirjenom večeras i ti zbog joge nisi pokupila moj plišani sako? Slušaj, Arsenije, iako živimo zajedno, ja nisam tvoja kućna pomoćnica. Imam ja svoje obaveze, molim lepo da... U ostalom, ona i plišani sako, uopšte ne ide uz te pantalone. Vidi kad pa čekaj. Jel, osnovaša taj... Balkanpol, tata, čekaju ministra. Ne znam kako te ovo ne zanima. Znaš, imaće specijalno ovlašćenje i tako to. Specijalno ovlašćenje. Manekeni, sine. Manekeni, a ne policija. Slušaj, idi obuci onaj sako. A ne od odela? Taj od odela. Ajde, molim. Sad će i ministar. Tato je ranije radio sa njim. Ovo je najambicioznija bezbednosna akcija ikada preduzeta u našim državama. I zato je večerašnji susret na najviše mogućem nivou. Gospodine ministre, molim vas, može li izi vas za naš televizor? Naravno, može. Šta će značiti osnivanje Balkanpola za zemlje regiona? Ovo je jednostavno prekretnica. Svi znamo koliko i koliko dugo zemlje iz našeg regiona imaju problema sa organizovanim kriminalom. Ovde, na jednom mestu, imamo najbolje agente iz čitavog regiona, a rekao bih i šire. Ja se nadam, čak mogu reći da sam siguran, da u budućnosti možemo očekivati znatno smanjenje krimogenih aktivnosti na ovim prostorima. Hvala. Hvala puno, gospodine ministre. Ja sam Sandra Bojić, portparolka Balkanpola. Drago mi je. Veliko nam je zadovoljstvo što ste večera sa nama. Pođimo ovde. A tamo? Tamo su komandno-operativni centar, laboratorija i kancelarija. Znači, nećemo tamo? Pa ne. Top secret, a? Čak i za ministra policije. Tako nekako.